Ekstremna vrućina uticala je i na ljude i na vegetaciju, a dovela je i do isušenja jezera Rusande u banatskom selu Melenci nadomak Zrenjanina. Reč je o najvećem slanom jezeru u Srbiji. Visoka temperatura koja ne jenjava pogodila je useve u Banatu, a poljoprivrednicima u okolini Melenaca dodatno otežava i presušeno jezero Rusanda. Ovo sve je bilo nekad močvarno, sad više nema močvarno. Tako je ovo najniži deo bio je, opstoje, pa sad ja to više, kam da i, tu, i njega zahvatilo ta suša, je tako povlačenje, voda se povlači dole. Jezero je veoma značajno zbog svojih lekovitih svojstava vode, koristi se za lečenje reumatskih i drugih bolesti. Stoga je neophodno da se što pre pronađe adekvatno rešenje. Vodosnabdevanje pod pritiskom isto, pošto u stopni talas ide i suša, kao što sam rekao, onda i ljudi pri ovako visokim temperaturama troše više vode, tako da već vidimo da u Srbiji u mnogim gradovima imaju problema sa vodosnabdevanjem. Recimo, u Beogradu oboren rekord za maksimalnu temperaturu izmerenu 6. jula. To je jedan od rekorda koji je oboren ovih dana. Znači, i prethodnih dana smo imali da na pojedinim lokacijama su oborani rekordi za najviše temperature ikad izmerene tih datuma, ali specifično je ovo danas za Beograd, recimo, zato što je oboren rekord koji je star preko 100 godina, a pri tome niz merenja u Beogradu je od 1888. godine, tako da smo danas u poslednjih u stvari skoro 150 godina izmerili najvišu temperaturu ikada 16. jula. Ovaj problem poslednji put javio se pre 10 godina. Stručnjaci kažu da to nije ništa neobičajno i da se zbog toga neće promeniti ekosistem. Kako navode, kada dođe kišni period, sve će se vratiti u normalu.